Bebo, dobrodošla na svet, odnosno e-beba, elektronski servis za prijavljivanje novorođene dece, je novi projekat Vlade Republike Srbije koji ima za cilj da u mnogo čemu olakša roditeljima da prijave svoju tek rođenu bebu. Ministarka državne uprave i lokalne samouprave Ana Brnabić izjavila je da je elektronski servis za sve građane i privredu kreću iz porodilišta, da roditelji nakon rođenja deteta ne moraju da trče po šalterima, već kada dobiju bebu, mogu da je za samo 15 minuta na jednom mestu besplatno prijave. Posle toga prime poruku da je beba primljena i kroz nekoliko dana sva dokumenta i karticu zdravstvenog osiguranja dobiju na kućnu adresu. Zoran Roško, načelnik ginekološko-akušerskog odeljenja u Zaječaru, kaže da je kod njih ovaj projekat već sproveden u delo. Ovo je jedan u nizu projekata koje treba da olakšaju, znači tek porodici koja je tek dobila bebu, prolazak kroz onu administraciju koju ona mora da prođe da bi ta beba postala građanin ove zemlje. Do sad je to moralo da se odlazi na različite mesta, da se čekaju različiti formulari i od pre nekog vremena ovaj projekat je zaista to sve unapredio. U onim centrima kojima na sreću i mi pripadamo, gde je sve elektronski već povezano, veoma je lako bilo instalirati ovaj program gde će porodilja, majka na samom otpustu, na izlasku, kada bebu ponese kući, ona će već moći da bude sigurna da je ta beba i upisana i da sutra, preksutra veoma lako i brzo dobije svu potrebnu dokumentaciju čak na kućnu adresu. Kako saznajemo, za prijavu deteta sada je potrebno da se roditelji dogovore oko imena, a sve ostalo rade zaposleni u porodilištu. To će uštediti roditeljima 7 sati u proseku.